za decu. Radimo sa decom koji imaju problem. Da bi njima pomogli. Moja omiljena lutka. I cipela sam joj nacrtala, kao što može da se vidi. Oni su toliko predani, znači evo pogledajte nju, ona jedva drži makaze. Znači ona jedva drži makaze, ali ona se toliko trudi da to uradi po liniji i tačno kako treba. David, dečko, je pravio veš, jer imali smo i veš, to nam je isto bio jedan od da deca znaju da prvo ide veš, pa ide... Tako ih mi učimo, jer njih morate da naučite, oni sami ne mogu. Znači, sve morate da ih naučite. Ono što druga deca usvajaju usput ovako, njih morate naknadno da naučite. Znači, da veš ide ispod, da ovako treba se obuče, da ovo ide, da se ovo presvuče. Ove lutkice im mnogo znače zbog toga. Znači, i vezivanje pertli i tako to, znači... Ova radionica je osnovana prvenstveno da mamama, ja sam htjela da mamama, pošto ja imam dvoje dece sa autizmom, htjela sam da mamama pomognem da nauče da sašiju sebi neku garderobu ili da naprave osnovne šnitove, pošto to umem, i da one sutradan mogu bar sebi, jer činjenica je da roditelji koji imaju decu sa autizmom uglavnom imaju mala primanja ili uopšte nemaju primanja jer ne mogu da rade, jer to su deca, neka deca zahtevaju celodnevnu brigu. Tako sam ja počela mame da učim, međutim, počele su mame, ja ne mogu da dođem zbog deteta, nema ko da ga sačuva, nema ovo ono, i onda smo rešili da i decu uključimo u radionicu. Doveli su mame dečicu, pa smo počeli da i njima bude zanimljivo da pravimo lutkice. Napravila sam ja šablone od kartona. Pa nisam ja puno razmišljala o tome. Ja sam samo bila u kancelariji sa mojom koleginicom dizajnerkom i ona je rekla mi nešto radimo. I ja sam došla na ideju da bilo kako mogu malo da učestvujem i da pomognem. Jer oko šića nešto znam, pa sam joj rekla mogu, na raspolaganju sam tu i ajde da ti pomognem koliko mogu. Uopšte nisam imala nikakvu predstavu. Ja sam došla i samo sam sela i krenula da šijem. Ali sam se iznenadila koliko su deca divna. Zapravo oni sve uče, upijaju, hoće da učestvuju, lako kapiraju, poslušni su i divni su. Puno su oni su to odradili. Mi smo možda samo dali smernice.